Hodali su ovom zemljom mnogi. Kelti, Rimljani, Srbi, Turci, Austro-Ugari, Nemci. Koračamo ovom zemljom 2 milenijuma nakon svih i mi. Hajde da teče, nevini, to proteklo vreme koliko je to moguće, smestimo ovih par. Toni, mislim, ta neka naša, mislim, kako kažemo, niška priča, potpuno niška priča, mislim, od, ispod svog ovog, ove zemlje postoji sigurno, znači, ovaj, da kažemo, ostaci antike i nekih vremena. Pa naravno, niko ne sumnja u to, mislim, i arheološke istraživanja koja su ovde rađena su potvrdila postojanje mnogo, mnogo starih objekata. Naravno, zna se da je Niš u antičko doba nastao, znači pričamo o ranom antičkom periodu, tamo još negde prilike u prvoj polovini prvog veka pre nove ere, kada je se ovde formirao jedan kastel, znači manji vojni logor, da bi svoj onaj vrhunac i početak urbanizacije započeo tu negde prilike u drugom veku, kada i dobija status municipijuma. E sad, da bi to sad nekako malo bolje objasnio laicima šta je municipijum. Municipijum je, recimo, u sadašnjim nekim okvirima kao nekadašnji srez. Niš je u to doba kada je bio municipijum zahvatao otprilike područje od Ražnja, pa sve do preko Prokuplja, pa sad napravimo krug nekakav do Sićeva, pa sad ovamo negde, šta ja znam, možda čak do sela Kravlje. Znači, to je bilo jedno veliko područje gde su oni, koji su oni vladali. Što se tiče one ekskluzivne urbanizacije ili najlepših tih objekata koji su se podigli u doba antike, to je naravno doba Konstantina, i neki od objekata koje smo pronašli iz te prve polovine 4. veka zaista ukazuju da ta rečenica koja stoji u jednom od istorijskih biografija Konstantina, gde se kaže da je Konstantin ukrasio svoj grad, zaista stoji. Meni se čak čini da, za razliku od drugih tetrarha koji su pravili palate tipa Gamzigrada ili Dioklecijanove palate u Splitu, Konstantin nije napravio u tako malom obimu nešto, već je ceo njegov grad bio najsud, da je to bila njegova zadužbina, s obzirom da svi ti objekti koje nalazimo su neverovatno lepi i monumentalni. Samo taj hram koji smo u centralnom prostoru našli, taj Jupiterov hram, ili deo te ogromne palate u gradskom polju, ukazuju zaista na neverovatan luksuz i na impozantna zdanja koje su se nalazila u najsusu. I međutim, sve to pod zemljom i dalje. Pa naravno, okej, znaš kako se to kaže u arheologiji? Arheologija je nauka na duge staze. Sad, ne mora jedan arheolog za života da iskopa sve, to će neke moje kolege. Bitno je da mi načinemo priču. Evo baš prolazimo pored ove kapije. Tako je, to je... Kako je ona porušena? Što je ona porušena sad ovde? Pa rušenja, priče o rušenjima su sasvim specifične. Ja ne znam konkretnu priču o ovoj Jagodimavskoj kapiji, ona je inače najmanja kapija, inače evo baš upravo prolazimo pored ostataka koji su zarasli srednjovekovne kapije, jedinog srednjovekovnog dela tvrđave koji je ikada pronađen. Mnogo je zanimljivija priča o rušenju, ako uopšte pričamo o rušenju razne koje su se dešavala ovde, to je priča o rušenju Vidin kapije. To je bila jedna od najlepših kapija, mnogo lepša i od Stambol kapije, od Beogradske kapije. Ona je srušena negde 49. ili 50. znači, slagaću vas za godine, samo znam razlog zašto neću da vas slažem, a to je da bi vojska mogla da izađe iz ovog dela i da bi premestila svo to naoružanje koje se ovde nalazilo. Ona je postavila prugu iznad kapije, tako što je srušila kapiju, postavila prugu, izašla
i zaboravila kao da se ništa nije dogodilo. Mislim, stvarno neverovatan vandalizam. Mogli su, kao što su naravno kasnije uradila, ja mislim da to isto vremeno, da se podigne nivo do kruništa Bedema, što i jeste tako. Mi sada sa te strane ulazimo preko Bedema, da. Ne ulazimo kroz Kapiju, nego preko Bedema. I isto su to tada mogli da urade. Naravno, mi smo počeli od Rima, dalje se to nastavlja kroz Vizantiju, pa kroz naš srednji vek, pa onda dolaze Turska imperija. Do današnje tvrđave kako poznajemo sa prve polovine 18. veka, tako kada bi sada nešto sabirali i oduzimali, ovde je, znači, kroz sva ta vremena od 2000 godina bilo 6 utvrđenja. Znači, bila su dva iz doba antike, za koje sigurno znamo da su bila. Bilo je jedno iz doba Vizantije, jedno iz doba srednje veka i dva iz doba turskog perioda. Sva ta nataložena istorija nalazi se ovde. Nažalost, s obzirom na značaj ovog dela ove Niša, mnogo malo je urađeno za sve ove godine. Iako, pravo da vam kažem, to u nekim arheološkim odnosima, to nije i neko veliko vreme, čisto 60 godina od prvih istraživanja, evo, spletom okolnosti, sad sam se setio da su prva bila 52. Da. Ove godine se tačno navršava 60 godina, ali verujte mi, nije to neki period tako veliki. Naravno, uvek moramo da, tako je, moramo da računamo da u tih 60 godina se hodalo brzinom puža, tako da to i sve što je moglo da se istraži nije imalo šanse. Naravno, uvek je to nedostatak sredstava, nerazumevanje ili šta već. I malo je čudno ako se zna šta je taj Najsus predstavljao i šta uopšte Niš predstavljao, da ne pričamo da je bio ratna prestonica za vreme Prvog svetskog rata, da je ovde nastala Jugoslavija, da je tvrđava jedinstven objekat ovakve vrste iz turskog perioda sa tim bastionskim utvrđenjem. Ali sa druge strane, imamo sreću da je opet počelo da se nešto pomera na bolje. Što je vrlo zanimljivo, sam antički Niš se nalazi u jednoj takozvanoj neugroženoj zoni. Ako znamo da je Singidunum ili Beograd ispod Knez Mihajlove, da je Sirmium ispod savremenog grada, da jedino Viminacijum koji se nalazi u njivama i gde preti samo opasnost od površinskih kopova da nekada dođu čak i do Viminacijuma, Niš je imao tu sreću da nije urbanizovan u smislu da se iznad antičkih ostataka gradi novi grad, već je jednostavno ostao tu da jeste i da će neki budući arheolozi uspeti da pronađu veći deo toga. Ali to što mi imamo, verujte mi, to je srpska Pompeja. Jer stepen očuvanosti objekata gde ide i preko 3 metra i 4. veka, ako znamo da na medijani nalazimo temene zone i da na osnovu tih temenih zona čak se usuđujemo i da radimo rekonstrukcije idealne, šta onda reći za objekte da imamo 60% sačuvanog, gde zaista možemo da radimo rekonstrukciju bez ikakve greške. Tako da, što se toga tiče, ja sam optimista. Verujem da će u nekom periodu ipak sve doći na ono kako je i trebalo da bude. E sad, tu ima puno toga o čemu možemo da pričamo, i o istorijatu, možda da promenimo negde lokaciju, pa da pričamo o nekim stvarima konkretnim vezanim za neke druge periode. Pa to je samo, pa vi sada, to je samo dva milenijuma godina. Pa mislim, možemo pravimo 5 emisije o tome, pa da opet ne dođemo do kraja. Gospodine, hvala vam puno na ovoj laganoj današnjoj šetnji. Okay. Nastavit ćemo priču mi ovih. Ja se nadam. Mislim, smo podgrijali. Naći ćemo načina da... A je to interesantno, 60 godina od početka iskopavanja. Tačno, ja sam se sad baš setio. Evo, otkopavamo, znači, laganu istoriju. Evo, to vam je ovde baš Beogradska kapija, tu je. Odatle sve krenulo. Znači, arheologija krenula od Beogradske kapije. 52. godine, Đorđe Manozisi započinje prva arheološka istraživanja, da bi kasnije to nastavio profesor Ljubinković, pa Petar Petrović, pa još mnogi moje kolege koje, nažalost, više nisu živi, ali su oni utrli put ka tim arheološkim istraživanjima i zaista to što smo našli, što trenutno može da se vidi, pa koliko god je zapušteno,
pokazuje na zaista izuzetno velike objekte i na izuzetan značaj onoga što je Antikostovilik za nas. Stani, hvala. Hvala vam.